sad bi mogli da kažemo šta u stvari filozofija predstavlja. To su opet sve neke definicije koje su slične i koje liče jedna na drugu. Kaže, težnju ka saznanju prvih osnovnih elementarnih principa na kojima se temelji celokupna stvarnost, na osnovu kojih se ona može razumeti i objasniti i na kojima se sva ostala saznanja mogu dokazati. Znači, opet idemo na to da je filozofija nešto temeljno, osnovno, otkriće prvih principa, a da bi u stvari mogli posledično kasnije nešto da otkrijemo, moramo da znamo te prve principe stvarnosti. I to na neki način možemo onda da naslutimo šta je odnos između pojedinačnih, recimo, nauka i filozofije. Pojedinačne nauke proučavaju pojedinačne delove te stvarnosti, recimo biologija koja se bavi fizičkim svetom, matematika, fizika, ali celokupnu stvarnost kao nešto jedinstveno, kao skup različitih fenomena koji imaju svoj zajednički imenitelj, upravo na taj način stvarnost doživljava filozofija. Kao i što kuću ne možemo da gradimo od krova i od dimnjaka, tako i nauku zapravo ne možemo da fundiramo od tih pojedinačnih elemenata. Zato je filozofija prva i osnovna i zato ona treba da bude temelj na osnovu kojih ćemo sva pojedinačna znanja iz pojedinačnih naučnih disciplina moći da dokažemo. Takođe, šta još filozofija predstavlja? Ona predstavlja težnju ka saznanju suštine, osnove, biti celokupne stvarnosti. Znači, opet vrlo slično, da stvarnost ima svoju suštinu, da ništa nije samo po sebi tako kako jeste, da sve to može da se objasni. To su u stvari ta neka ključna pitanja. Zašto? To je razlog, svrha i smisao. I kako? A to je način na koji nešto postoji u toj stvarnosti. Ovo je Descartes. Njegova slika je naravno pored predmeta metoda filozofije, zato što je njegova metodologija, u stvari njegova rasprava o metodi pomerila opet granice filozofije i filozofskog razmišljanja, i on je začetnik tog filozofskog pravca racionalizam, o kome ćemo pričati u narednim predavanjima. Šta je predmet proučavanja filozofije? To već možemo da naslutimo iz ovoga što smo do sada rekli. Možemo da kažemo da sve ono što na bilo koji način postoji, odnosno nešto što jeste kao stvarnost, kao celina, odnosno onoga što je u toj stvarnosti bitno i suštinsko, što je određuje. Znači, to su osnovni, krajnji ili prvi temelji, principi, svrha i smisao postojanja sveta i čoveka. Da malo raščistimo ovu definiciju. Šta to znači onoga što je u toj stvarnosti bitno? To znači da jedan filozof ne posmatra celokupnu stvarnost i sve fenomene, niti su mu svi fenomeni interesanti, niti sve pojave odlučuju o tome šta je stvarnost i šta je njena osnova, šta je njen temelj. Zato i filozofija posmatra u stvari nešto što je u njoj bitno, suštinsko, određujuće. Recimo, ako smatramo da je osnova stvarnosti Bog koji je stvorio celokupnu stvarnost, onda ću se ja prvo baviti problemom Boga i želeti njega da definišem kako bi razumeo posledično i sve ono što je on stvorio, a to je ova celokupna stvarnost. Osnovne filozofske metode. Šta su zapravo filozofske metode? Filozofske metode predstavljaju u stvari različite pristupe tim filozofskim problemima, različite načine kako se odgovara na osnovna filozofska pitanja. To su načini i postupci kako se u stvari dolazi do tog istinitog, objektivnog saznanja o svetu i čoveku. I bilo koji problem u stvari da uzmem iz filozofije, da li je problem ljudskog saznanja ili problem umetničke vrednosti ili problem istine, moralnosti, bilo čega, znači svaka od tih pojava može da se posmatra na različite načine, kao i to kako se stiče istina o tome šta je u suštini ta neka pojava koju proučavamo. I zato postoje različite te filozofske metode o kojima nećemo detaljno, zato što sve ovo zapravo obuhvata različite filozofske pravce koji će biti posebno izučavani u okviru nastave filozofije. Evo,
samo da ih nabrojimo, to je empirijska metoda, hermeneutička, analitička, fenomenološka, fenomenološka, dijalektička metoda. Empirijska metoda, recimo, je metoda koja je nastala zbog filozofskog, koja je razvio u stvari filozofski pravac empirizam, čiji je osnivač John Locke, koji zastupa tu poziciju da svako ljudsko znanje zapravo mora da ima svoj temelj i svoju proveru u čulnosti. Čovjek se rađa kao prazna nenapisana tablica, ploča, tabula rasa i ničeg u ljudskom razumu nema što prethodno nije bilo u čulnosti. Eto, odmah iz toga se vidi kako oni pristupaju problemu saznanja. Znači, za njih je temelj svakog znanja i izvor svakog znanja, svake ideje, kao što to John Locke kaže, je zapravo čulno iskustvo. I nema znanja iznad čulnosti, niti bilo šta što znamo, možemo da znamo na neki drugačiji način. Dijalektička metoda, koja od Sokrata i Platona i Aristotela ima svoje mesto i svoj značaj, pa sve do savremene filozofije Hegela, Marksa i drugih filozofa, čija učenja razvijaju različite pozicije i različite pristupe tim problemima. S obzirom da je ovo uvodno izlaganje o ovim metodama, smo dovoljno rekli, o njima će biti posebno rečeno u predavanjima koje se bave konkretnim filozofskim pravcima. Prelazimo na zaključno razmatranje. S obzirom na sve ovo što smo do sada rekli, možemo da kažemo da iako nema jedinstvene definicije filozofije, kao i saglasnosti oko najadekvatnijih metoda filozofije, većina filozofskih koncepata slaže se sa tim kako možemo odrediti filozofiju. Filozofija je pre svega racionalno, metodsko i sistematsko ispitivanje stvarnosti koja teži ka najopštijim saznanjima, najbitnijim pojavama u njoj, postojanju, znanju, istinim vrednostima, dobru i lepoti. Zašto je to razumsko i racionalno? Da bi se pocrtalo to da je to u stvari naučna analiza, da nije svako razmišljenje o stvarnosti racionalno, da može da se temelji na mitologiji, na uveđenjima, verovanjima koje zapravo ne moraju biti istinite. Takođe, ako je metodsko i sistematsko ispitivanje stvarnosti, to znači da nije svako ko razmišlja o filozofiji i o stvarnosti filozof, jer ta pitanja koja muče filozofe muče svakog čoveka. Koja je svrha mog postojanja, da li postoji Bog, da li postoji život posle smrti, da li je kosmos večan ili nije, da li je kosmos stvoren ili nije, da li se suština prirode nalazi u prirodi samoj, kao njena neka, aristotelovski rečeno, entelehija, ili je njena suština u nekoj drugoj sferi. Znači, sva ta pitanja može o njima da razmišlja neko ko nije filozof, niti ima bilo koja filozofska znanja. Međutim, to je metodsko i sistematsko ispitivanje stvarnosti u kojoj vi morate da dajete svoju argumentaciju, da odbranite svoj stav za koji smatrate da je istinit. I da se bavi najbitnijim pojmovima u stvarnosti, znači ljudskim postojanjem, pitanjem znanja, šta je ljudsko znanje, ima li granice, nema, čime je ograničeno, ako je ograničeno, da li postoje nesaznatljive stvari za čoveka, kako postoje, zbog čega su nesaznatljive, šta su vrednosti uopšte, šta je dobro, šta je lepo, to su sad sve pojedinačne discipline filozofije koje se bave tim delovima stvarnosti. I na kraju, shodno svemu sada navedeno, možemo reći da filozofija podrazumeva životnu mudrost, znači to kako doživljavamo život, sebe, smisao svog života, kako da na neki način dajemo opšte smernice za sobstveni život. Sa druge strane, to je razumevanje i objašnjenje sveta u celini, znači već smo pričali o tome da se svet posmatra kao skup različitih fenomena koje možda imaju zajedničku osnovu ili treba da je nađemo. Šta je ispitivanje čovekovog položaja u svetu, u smislu kako je čovek biće, tim se bavi recimo egzistencijalizam. Da li je to što sam ja smrtan nešto što određuje mene suštinski kao čoveka?
možda bi bio nešto drugo, a ne čovek, ako bi bio besmrtan. Šta je ispitivanje čovekove potrebe za apsolutom, za Bogom, zašto u nama ta ideja Boga, koja je poreklo? Time se bavi od antičkih vremena pa sve do Dekarta i drugih filozofa, skoro svaka filozofska koncepcija. Da li je ta ideja urođena, da li ona dolazi od samog Boga, da li tako biće kao što je Bog uopšte može da postoji, ako postoji, na koji način postoji, da li je to religijski određen Bog ili filozofski određen Bog, uopšte sve vezano za tu problematiku. Takođe, istraživanje vrednosti istine, dobra i lepota. To podrazumeva u stvari, podrazumeva zapravo filozofske discipline koje se time bave. Logika vezano za istinu, vrednost vezano za aksiologiju, aksios, starogrečka reč, dostojan, vredan. Šta je dobro, to je etika kao nauka o moralu. Šta je lepo, to je predmet estetike kao discipline. Takođe, kritičko preispitivanje pretpostavki naših uverenja i znanja, kao i analiza osnovnih pojmova pomoću kojih ih izražavamo. Znači, filozofija je kritičko mišljenje, metodska sumnja od Sokrata pa do Dekarta, u stvari je validan način da dođemo do nečega što je izvesno znanje, znanje koje nećemo više da sumnjamo, znači da se stalno iznova pitamo, da se kritički preispitujemo, da to se trudimo da radimo što objektivnije, da je to istraživanje pravila ljudskog razuma kako bi se unapredilo jasno mišljenje, logika, uopšte svaka teorija saznanja, celovito, bitno i kritičko mišljenje o čoveku i njegovom odnosu prema svetu. Na kraju literatura, znači, ova predavanja su pre svega formulisana i prate učbenik, aktualni učbenik iz filozofije za srednju školu. A sva ova prateća literatura su u stvari učbenici iz filozofije koje imaju drugačiji pristup, koji svakako možemo uzeti u obzir od ovog primarnog učbenika, a takođe i originalna dela i hrestomatije koje su odlične u stvari zato što podrazumevaju izvorne tekstove filozofa. U ovom predavanju nije bilo citata iz izvornih dela filozofa, ali će oni biti u predavanjima koje će nositi naslov dodatna predavanja. Ovo bi trebalo da bude prvo od osnovnih predavanja o tome šta je ime i pojam filozofije. Toliko za danas, odnosno za ovo predavanje. Pozdrav i svako dobro!